Dobar naši ljudovi, ovo je naš prvi video, a mi igramo igricu Roblox. Ja sam Slavnija i vi ćete gledati mene dok snimam, a moji drugari koji snimaju sa mnom su Makaroška, Gaja i Froxa. Pod nazivom Mihaela. Kao što vidite, igrat ćemo ovaj taver i naše emocije. Ljudi, ja vidi, kako ste video. Ja sam ovaj crveni emo lik. Ok, kao što vidite, skačemo i glajdamo ko gušteri, ali dobro. Kako vama ide? Meni je dobro, ja sam kod tebe. Ja sam pao. Pao sam. Kako vama ide? Meni normalno. Ja sam pao. Meni ide okej. Ja sam došao do ovog jednog tavera, gdje ću izgubiti živce. Ljudi, ja moramo da biti Za sada sam miran, Aj. nisam izgubio živce. Evo ga, Makaroška pa. Ali Možda soon treba da- I will be if I destroy my živce. Znam o čem sam engleskom, izvinite, molim vas. Ovo je Ja naš sam- prvi video, tako da mi ćemo ovo igrati i pričati dok vi slušate. I dok gubimo živce. Ja gubim živce, ja sam već pao puta i nervirace. Jementi snimate! Au, What the fuck? Roblox je doneo adove. Neću. Evo ja sam već krenuo da gubim živce, tako da... Ne! Ok, čao Gaja. Au, majko. ja mislim da sam sad i... Izvinite što ste čekali. Ja... Ne! Gaja je u samom početku. Ja sam na početku. Ja sam Okej, pao znači, već 16 Filipe, puta. evo spuštam se dole od početka da budem kod tebe. Ok, opet krećemo da vidimo da će ovaj put krenuti. Živciram se. Ne, ja sam pao na kraj. Dobro, nisi puno pao. Evo Filipe, čekam te. Slavnija. Da. Evo te. Njau. Ćao, A, Makaroška. ne! Padaše ja. Kao što ja kažem, ovo je naš novi video i naš prvi video i naš kanal. Ja sam to ovaj ovdje. I ja bih volila da dostignemo 100 subscribera do kraja godine. Здравствуйте, все, кто досмотрит. Короче, я с друзьями играю и криво включил запись. Hell no. Если просто хотите меня обосрать, то идите в туалет это сделайте. Потому что я тут начинаю. А если сказать, что я делаю не так, то скажите окей. То есть, я Померим бы смог. камеру. А в целом я Roblox Ладно. так много играю, а еще я не девочка. Некоторые говорят, распаковался и похож на девочку. На самом деле это Соришка, какишка. в целом я буду выходить видосы и по КС, по ВФ хочу, то есть по Блоксфрутсу, также и по Фишчу. Вот что это хорошие игры, хорошие. Hell no, gde sam ja? Oh hell, ja sam izgubio opet. Сама я буду говорить почти по классическому, потому что прям здесь сервер. Kao što vidite, mi lepo radimo. Nisam siguran, Filipe, čekaj me, evo dolazim.
te čekam, Pićo. Slavnija. Evo, Brate, ovo je najlaganije. Ja pitam. Tako da eto, ja sam. sve bih najbolje volio i... Tako, izvinite što malo kasno snimamo. Tako da, igramo polako. Ne, no, my progress. Nije no my lost hotspot, i to je bin ti sve. No, my progress. Ja sam skoro Nije u no my lost početku. hotspot, nego no my lost, o je min ti sve. Filipe, gde si? A, pasi. A, ću pasti, stupido. Slavnija. Da, Super bi like. Šta radiš? O, aj, ništa. Ne, bukvalno, ja bi like. Nisam si. no. Ovo igrice ne može da se farma. Ovo nije normalna igrica. Što? Bukvalno. Zato idem da igram Blox Fruits i vidim već jednog jetija. Ajde, Makajoška, trojni se, nemoj moj. Ma volim da farmam. Aj, tu ti nemoj ti ništa da švita. Makajoška, molim te, umoljen si da ne fejiš čudne karakončule. Umoljen si. Možeš. Ako možeš, opet. Uskoro izlazi drugi video što će biti još jedna igra na Robloxu, a treći video će biti Halloween specijal. Takav nam je nekakav plan rada za ovaj mesec. Znam da nije puno, ali video po video i krenut ćemo. Kome je udario za klik? Sorry, O, ja imam progres. vidite na No my progress. No my progresito. No my progresito. Ja sam na početku, tako da... Kao... Što da? Кстати, не знаю, есть ли авторские права на эту песню, она поэтому включала свой страх ходить. Ну, вроде бы нет. А ти добре, ну тут мабуть ходимо. Okej, ja sam dobila hegemoniju. Što je to? To je kada ti mozak nestane. Ajde, Spuderman, au. Njau, si bal. Maš! Spasio sam se. Mogu sam da padnem s tepove. Gde stigaj ću, majke? Ja sam visoko. Ali sam skoro pastao dole. Ni ništa. Eno ga Viktor, vidim ga. Viće, gdje si ti? Ja sam skoro na početku. Ja sam na ovima X-ićima. Vidim te, jer vidiš ovdje gore. Dobro, ne možeš da vidiš, ja tebe mogu da vidim. Vidim ja Viktora, ali ne vidim tebe. Ja sam visoko. Ovdje sam još više. Ja idem da pređem ovo. Ovaj će nas sigurno pati. Ja dobro idem sad. Meni isto ide okej. Ne! Moj progresito! Ljudi, vidite kako sam se sejvao. O, moj progresito! Ja se penjem opet polako. Ne mogu šta da učim. E, Filipe, blizu tebe sam. Fuck! No my progresito! Spasio sam malo progresito. Znate bili opet se ispočetka na malo progresa ne mogu da napravim. Speedrunujemo! O, brate! Opa! Ne treba, pređem ti. Malo bi to samo pare Mi ponovno. ćemo još malo igrati, pa ćemo nažalost morati da preknemo da se nas Ne pravim shvatim kod prilike. 9 i tako nešto. Ovo je. Fuck, no my progresito! Pao sam! Na početak! Pićo, ja skačem dole da skačem. No
Filipe, vidim te. Ajde, što si skaknuo. Evo te Filipe. Ćao Filipe. Ispred tebe sam. Ok, sad smo sad i cijela banda tu. Ok. Osim Gajća je cijela banda ovdje. Vrati je odmah pao. Odmah ste pali. Ne, ja sam pao. Ja sam pao skroz dole. Ja sam pao. Evo ga Gaja. Gdje si Gaja? Dođi. Pao sam. Gajć izgubio sam progres. Bio sam na Mount Everestu i pao sam skroz dole. Da, isto, bukvalno. Sad idem sa Ja pićom. nisam nigde ni bio, tako da. Ok. O, evo te, nas troje smo ovdje. Ajde, bombito, bondito, jelna gangsterito banda. Ide vi dobro, skakuće Filip i skakuće iza Ne. nas. Viktore. Uz muziku se sve bolje radi. E pa meni su meni. Ne! Na drvetu sam. Meni nije lepo, ja sam se vratila. Kako ja ovo ne mogu da ikam svaka mi čast? Ja sada polako Ja sam opet pao. Ja sam sada polako chill vratim. Ti. Sorry. Pao sam ponovno skoro na početak. Ja sam pao na početak. Je. Gajć je bio Ok, na ja tryhardim. Ok, od sada napadam. Oj, au. Ovo je malo bolelo. Pićo. Ja kao uvek. Ja sam malo Znaš nove oči. Znaš nove oči da menjaš. Da. La super combinazione. Ja sam se popio prvi put ovdje. Gotovi. Gospodine. Gospod, ja sam se popio ovdje. Ja sam se već popio na Mount Everest. Se skoro vratio na mjesto gdje sam bio. Ja sam pao na početak. Fuck, no my progress. Opet sam na X-ići. Ne! Ok, nije My to God. Ok, bouncam se. Dobro mi ide. Ja sam ide. Nema šanse! Evo, ovo je početak. Nemaj progres. Nemaj progres! Dobro. Ljudi ko što